Sajam turističkih publikacija, 10. po redu, održan je 16. i 17. oktobra u Kruševcu. Turistička organizacija je učestvovala na sajmu za svojim web sajtom za koji je osvojila srebrni kofer i sa čokoladom na kojoj se nalaze motivi Knjaževca koja je nagrađena bronzanim koferom. Smatram da su to dobri rezultati, s obzirom da smo prošle godine, ako se sećate, sa svojim turističkim vodičem osvojili prvo, sada je to imamo i drugo i treće, ne može se uvek pobeđivati. Šta da vam kažem, naša očekivanja što se tiče čokolade svakako su bila možda veća, možda nerealno, nebitno, u svakom slučaju bili smo sigurni da smo sa čokoladom napravili pun pogodak, što se i pokazalo s obzirom da smo to još krajem prošle godine izbacili kao taj dodatni promotivni materijal. Ovo je samo jedno u nizu priznanja koje je godinama unazad osvajala turistička organizacija za rad na promotivnim materijalima. Nagrade su priznanje svim zaposlenima u turističkoj organizaciji. Možemo biti zadovoljni sa te dve nagrade, to je na neki način i obaveza i podstrek za dalji rad i dokaz da ovo što smo radili i kako radimo, radimo kako valja. Ja se zahvaljujem mom timu, mojim saradnicama, to je pre svega zasluga svih nas ovde, tako da kažem idemo dalje. Sajam u Kruševcu je bio međunarodnog karaktera. Učestvovao je veliki broj turističkih organizacija iz Srbije, Republike Srpske i Crne Gore.